sledeća investicija, najveća za vodovod, čini mi se velika i za grad Pirot i za Srbiju, 10 miliona evra bi trebalo da se ulozi u postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. Da vas podsjetim, mi već imamo mini postrojenje za selo Krupac, evo napravili smo i za selo Izvor, ali to su manja postrojenja da ne bi zagađivali reku Nišu. Dalje iz grada svu reku, svu kanalizaciju ulivamo, kažem, u reku Nišu, što nije dobro. Ova priprema oko svega traje, čini mi se, prilično dugo, ali jednostavno čini mi se da je to metod rada kada su stranci, posebno Nemci, u pitanju. Evo imamo sada jednu aktuelnu priču, Grdelička fisura, Podroni, kada se nešto radi brzo, očigledno se plaćaju, tako je, onda se plaćaju kasnije posledice kod izvođenja. Bolje je temeljnije napraviti pripremu, a samo izvođenje radova kasnije bude mnogo brzo. Tako da se ja nadam da krenemo sa studijom izvodljivosti, da će traje to poprilično dugo, da možda sledeće godine imamo projektnu dokumentaciju i možda pokretanje tendera, a onda ćemo vidjeti kako će to ići. Investicija od 10 miliona evra, kažem, ne može da se završi za par meseci. Ko bi bio partner u tome? Opet u ovom slučaju Nemačka razvojna banka KfW, koja će finansirati čitav ovaj projekat, naravno se u jednom velikom procentu, mi smo očekivali 95%, ali bilo šta što je blizu tome, bit ćemo zadovoljni i, kažem, rešili bi jedan veliki problem i to praktično isto nas. I ono što je bitno, praktično, grad Pirot je obezbedio lokaciju, što je jako bitno. Pitaju mnogi gde će biti? Pa uslovno rečeno ispod nekadašnjeg ATP-a, znači u tom delu grada će, znači je odvojeno nekih 4-4,5 hektara zemljišta za postojenje. To je sad naše, gradsko, vaše? Tako je, znači praktično grad je obezbedio ovu lokaciju za gradnju postojenje.